Dobro veče, ovo je prva epizoda serijala Vesti iz prošlosti. Večeras ne pričam o Titaniku, jer Titanik je već potrošen kao simbol. Dakle, ledeni breg, orkestar, bogati putnici, sirotinja, bahatost tehnike i čovek koji misli da je napravio nepotopiv brod. To svi znamo, o tome nećemo, ali večeras pričamo o manjem brodu i mnogo većem pitanju. Ne o brodu koji je potonuo, nego o čoveku koji je potonuo ne u more, nego u sebe i u jedno zlo. Dakle, idemo u godinu 1884. na brod koji se zvao Minjonet i na njemu su bila 4 čoveka ili možda samo jedan. Čućete u nastavku zašto tvrdim jedan. Dakle, kapetan Tom Deadly, Edwin Stephens, Edmund Brooks i 17-godišnji kabinski dečak Richard Parker. Ovo ime Richard Parker, zapamtite, zanimljivo, tek dolazi kasnije. Dakle, ovaj brod doživljava jednu havariju, a njih 4 završavaju u malom čamcu za spasavanje i to je jako nezgodna situacija. Bez hrane, bez vode, oko njih more, sunce prži, ispod njih dubine, a o njima glad. Ovo nije filmska scena, ovo nije avantura, ovo nije priča za kokice. To je situacija u kojoj se čoveku skida sve, i kultura i lepo ponašanje i ona moralna poza, skida mu se sve ono što o sebi priča dok je sit. Jer lako je biti moralan dok imaš frižider, lako je biti pravedan dok imaš vodu, lako je biti čovek dok nisi uplašen, gladan, iznemogao i odsečen od sveta. Iz fotelje su svi heroji, iz komentara su svi sveci, mada i to nije uvek tako, ali dobro, iz dnevne sobe niko nikada ne bi izdao, slagao, ukrao, ćutao, pobegao ili žrtvovao slabijeg i izabrao sebe. Naravno, iz fotelje je čovek skoro savršen. Problem je što život se ne dešava u fotelji. Ponekad se dešava i u čamcu, na moru, bez hrane, bez vode, bez zakona i publike i kamere i bez društva koje te gleda i podsjeća da trebaš da izgledaš kao dobar čovek. I tada dolazi pitanje, da li si stvarno dobar ili samo nikada nisi bio dovoljno gladan? I tako, da se vratimo na priču, dani prolaze. Richard Parker, ovaj dečak u čamcu, počinje da slabi. Prema zapisima, da, postoje i zapisi, pio je morsku vodu što mu je dodatno pogoršalo stanje. Bio je najmlađi, najslabiji, bolestan i nije mogao da se brani. I tu počinje ono najstrašnije od čega se i ovog trenutka ježim, a to nije samo glad, nego računica. Jer u jednom trenutku čovek prestane da gleda drugog čoveka kao čoveka i počne da ga gleda kao mogućnost, kao resurs, kao izlaz i sredstvo i tada moral počinje da umire. Ne kada se dogodi sam čin ubistva, nego ranije kada u glavi kažeš on i onako neće preživeti. To je jedna od najopasnijih rečenica. On i onako neće preživeti. U toj rečenici čovek prestaje da bude čovek, on postaje dozvola, izgovor, postaje nešto što se može upotrebiti i tako Richard Parker biva ubijen. Njegovo telo koriste da bi ostali preživeli. Ne bih detaljno objašnjavao na koji način. Da, znam, ovo nije prijatno za slušanje, ali nije ni zamišljeno da bude prijatno. Neke priče ne postoje da bi nas zabavile, nego da bi nas naterale da proverimo koliko je tanak sloj civilizacije preko zveri u čoveku. Da, oni su preživeli, spaseni su i onda dolazi drugi deo priče. Sud. Jer jedno je more, drugo je kopno. Na moru možeš sebi da kažeš morao sam, nismo imali izbora, umrli bismo svi,
on je i onako bio na samrti, spasili smo više života. Ali kada se vratiš na kopno, civilizacija te pita šta si uradio. I slučaj ulazi u istoriju prava kao R protiv Dudleya i Stephensa. Pitanje je bilo, da li nužda može da opravda ubistvo nevinog čoveka? Sud je rekao ne. Nužda ne može biti opravdanje za ubistvo nevinog. I to je veoma važna granica. Jer ako jednom prihvatimo da jedan nevin čovek sme da bude žrtvovan zato što će više drugih imati korist, onda smo otvorili vrata paklu, vrlo racionalnom paklu, paklu sa računicom, paklu koji ne viče, koji ne izgleda kao zlo, nego kao tabela, kao mera, odluka i viši interes, kao nije bilo izbora, a ta rečenica nije bilo izbora možda je jedna od najopasnijih u istoriji. Koliko je zločina počelo tom rečenicom? Nismo imali izbora. Morali smo zbog države, morali smo zbog naroda, morali smo zbog opstanka, budućnosti, zbog naše dece, morali smo zbog većine. Čim neko kaže, morali smo, treba malo zastati, možda stvarno jeste morao, a možda samo ne želi da kaže izabrao sam sebe i to bi bilo poštenije. Izabrao sam sebe, izabrao sam svoj strah, izabrao sam svoj stomak i svoj opstanak. Izabrao sam da slabiji plati cenu. To bi bilo ljudski, a ljudski ne znači automatski i pravedno. Razumljivo ne znači takođe da je opravdano. Možemo razumeti glad, možemo razumeti strah, možemo razumeti i očaj, ali razumeti nije isto što i opravdati. I sada dolazimo do dela koji ovu priču čini još čudnijom. Još pre ovog stvarnog slučaja, jedan pisac, Edgar Allan Poe, je 1838. napisao roman koji se zove, ne znam engleski, probaću, The Narrative of Arthur Gordon Pym of Nantucket. Ne znam šta ovo znači, nije ni bitno. U tom romanu postoji scena brodoloma, ljudi su izgubljeni na moru, ostaju bez hrane i u toj priči oni žrtvuju jednog čoveka, a njegovo ime je Richard Parker. Dakle, 1838. Poe piše fikciju u kojoj posle brodoloma strada čovek po imenu Richard Parker, a 1884. godine u stvarnom životu posle brodoloma strada kabinski dečak po imenu Richard Parker. Nemam čašu vode i imam problem da dalje pričam, ali probat ću. Dakle, 46 godina razlike. Isto ime, slična situacija, more, glad, čamac i žrtva. Sada, naravno, neko će odmah reći, to je dokaz da je sve napisano unapred. Drugi će reći, ma kakvi, obična slučajnost. I tu je zanimljiv prostor između ove dve navijačke grupe i podele. Ja ne tvrdim da su pisci proroci, ne tvrdim da je Poe video budućnost, ne tvrdim da je stvarno scenario, ali moramo priznati da postoje koincidencije koje se ponašaju vrlo bezobrazno prema našem zdravom razumu. Kao da stvarnost ponekad pročita knjigu i kaže, dobra ideja, ovo ćemo kasnije. Naravno, naučno gledano može biti slučajnost. Ime Richard Parker nije nemoguće. Brodolomi su postojali, glad na moru je postojala, ljudski očaj je postojao, ali opet, kada se fikcija i stvarnost ovako preklope, čovek mora bar malo da zastane, ne da odmah napravi teoriju, to bi bilo previše lako, a lakoća je omiljena droga savremenog dokonog mozga, nego da postavi pitanje, zašto nas ovakve priče toliko uznemire? Zato što ruše granicu između izmišljenog i stvarnog. Zato što nam pokažu da stvarnost nije uvek uredna, nije racionalna ni pristojna.
ponekad ima i crni humor, ponekad ima simboliku, ponekad se ponaša kao loš scenarista koji pretera sa detaljima, pa onda publika kaže ma ovo nije realno ljudi, a desilo se i zato je ova priča toliko jaka. Ima istoriju, ima pravo, ima moral, ima književnost, ima koincidenciju, ima ono neprijatno pitanje. Šta je čovek kada nestane hrane? Ima još neprijatnije pitanje, da li jedan čovek sme biti žrtvovan zbog većine? To pitanje nije ostalo u 1884. godini, to pitanje je svuda oko nas, samo danas ne izgleda kao čamac, danas izgleda kao politika, kao ekonomija, rat, kriza, mediji, algoritam, kao društvo koji svaki dan bira nekoga ko će biti žrtvovan da bi se masa osjećala bolje. Danas uglavnom ne jedemo ljude bukvalno, uglavnom kažem, ali ih jedemo simbolički, jedemo ih kroz komentare, kroz medije, hajke, realitije, kroz naslovne strane i javna poniženja, kroz potrebu mase da neko bude kriv, neko bude slab, neko bude izložen i neko bude žrtva dana. I onda svi kažu, samo komentarišem. Naravno, civilizacija je napredovala. Više ne moraš nekog pojesti u čamcu, dovoljno je da ga pojedeš na internetu, bez krvi, sa boljom kamerom i sa komentarima koji su uključeni. Zato pitanje Richarda Parkera nije prošlost, pitanje je ko je danas Richard Parker, ko je danas onaj slabiji i ko je danas onaj za koga se kaže on i onako neće izdržati. Njega možemo, on nije bitan, on je cena, on je kolateral, on je problem i on je naša prepreka. Jer kada čovek postane prepreka, vrlo brzo se pojavi neko ko hoće da je skloni. I sve to često dolazi uz najlepše reči. Zbog većine, zbog dobra, zbog društva, napretka i sigurnosti, zbog zdravlja, zbog budućnosti. Zato je ovo opasna tema, jer nas tera da pitamo da li je moral samo luksuz sitih ljudi ili postoji granica koja se ne prelazi ni kada je teško. Sud u slučaju Dudley i Stephens rekao je, postoji granica, nevin čovjek ne sme biti ubijen zato što drugi imaju potrebu da prežive. Ali istorija stalno pokušava da obori tu granicu. Uvek se nađe neko ko kaže, dobro, ali šta ako je u pitanju većina? Šta ako jedan mora da strada da bi mnogi živeli? Šta ako je to neophodno? Šta ako je to cena napretka? I tu dolazimo do citata koji hoću da završim ovaj blok. A citat dolazi od Alberta Pajka, njegov spomenik možete nađete u Vašingtonu, mason 33. stepena i autor knjige Bog i dogma. Dakle, parafrazirat ću, možete da proverite, on je rekao, najveća zabluda ili jedna od velikih prevara čovečanstva jeste uverenje da jedan čovek ne sme biti žrtvovan zbog dobra većine. Drugim rečima, da je lažna ideja da pojedinac ima takvu vrednost da ga većina ne sme prineti kao žrtvu. On je to rekao. Dakle, on je automatski rekao da ovaj slučaj na brodu je opravdan. Sud je rekao ne, Albert Pike je rekao da. I baš tu je ključ. Jer ako prihvatimo tu logiku, onda svaka većina može da pronađe svog Richarda Parkera. Svaka vlast, svaka masa, svaki sistem, svaka kriza, svaki čamac, samo treba reći za dobro većine. I žrtva je spremna. Zato je pitanje za kraj vrlo jednostavno. Da li civilizacija postoji zato da većina lakše pojede pojedinca ili zato da zaštiti pojedinca od gladi većine? Jer ako jedan nevin čovjek sme biti žrtvom kada većina ogladni, onda nismo izašli iz čamca. Samo smo ga nazvali društvom i civilizacijom. Dakle, razmislite o ovoj temi,
razmislite o 2020, COVID-19, o stradalim ljudima na onim uređajima, da ne pričam previše, da me ne bi strajkovali, i zamislite ovo što se danas dešava u Srbiji sa ovom HPV i ovim zakonom koji se sprema zarad većine. Dakle, razmislite o svemu i ako ste razumeli poentu ovog snimka, možete mnogo toga da povežete što se danas dešava globalno, ali i u Srbiji, i zapitajte se ko je od vas Richard Parker. Tako da ovim završavam ovaj blog i prvu epizodu, još 14 će ih biti i svi su slični, a o tome po čemu su slični i zašto, o tome ćete saznati kada vidite drugu epizodu ili možda tek onu poslednju 15. Tako da se ovim opraštam, kraj bloka, vidimo se u sledećoj epizodi.